Jesenje magle predstavljaju veliku opasnost u saobraćaju jer dolaze posle dužeg perioda lepog vremena i povoljnih uslova za vožnju. Dodamo li magli klizave kolovoze i blato na putu, jasno je zašto policijske statistike u ovom periodu beleže najteže saobraćane nesreće, posebno na autoputevima. To je prvenstveno smanjiti brzinu kretanja vozila. Zatim ključiti svetla za maglu, vozila koja imaju svetla za maglu, obično sad fabrički vozila i imaju ugrađena svetla za maglu, potrebno je držati rastojanje od vozila ispred sebe. Znači, nikako ne prelaziti tom vozilu preblizu, jer se zatim stanjiti se dešavaju i lančani sudari koji se dešavaju kada je magla. Nikako ne voziti sredinom kolovoza. Znači, vidimo onu belu liniju i mislimo da smo sigurni. Znači, nikako baš voziti sredinom kolovoza, vi će se pomeriti uz desnu ivicu puta. Kada prelazimo raskrsnici, potrebno je otvoriti prozore, oslušnuti malo. Zatim, sva četiri pokazivača pravca nisu na odmeta da se uključe isključiti sve ono što možda nas ometa, to je radio, mobilni telefon i slično, uključiti grejače, stakla, brisače i tako. I samim ti ćemo i spasit ćemo i živote i imovinu ako se predržavamo koliko toliko ovih saveta koji su veoma korisni. Policija će pojačati svoju intenzivnu kontrolu i sve što građani naše opštine nije jasno ili ne mogu sad, mogli bi puno da pričamo o tome, mogu da se obrate svakodnevno u policijskoj stanici sa obraćenom sektoru, mi ćemo i dati porovremne informacije, sve što je vezano za zimski gume, za upravljanje vozilom, bilo koje druge po, ove, informacije. Podsećemo na obavezu vožnje sa zimskim gumama da treba u prtležniku imati lance, a nije na odmetni lopata u slučaju obilnijih snežnih padavina. Inače, u oktobru u opštini Staropazova registrovano je 16 saobraćani nezgoda u kojima nije bilo poginulih lica, a u pojačanim kontrolama saobraćaja policija je otkrila 448 saobraćajnih prekršaja, izdato je 345 naloga za uplatu i podnete su 103 prekršajne prijave. Sa aspekta bezbednosti saobraćaja prekršaja koji su značajni To su upravljanje vozom pod destom alkohola, da je 54 vozače isključeno iz saobraćaja, 15 vozače zadrženo u prostorima policijske stanice do otrežnjenja. 134 vozača i putnika nije vezalo sigurnostni pojas, 20 vozača je upravljalo pre sticanja prava, odnosno bez vozačke dozove one kategorije sa kojom upravlja, a 22 vozila isključeno iz saobraćaja koje nisu upisane u distini da registra, odnosno posle isteka važnosti registracione na nalepnice. Značajno je napomenuti da politijski službenici su u mesecu oktobra, a što ćemo nastaviti u narednom periodu, povećali kontrolu vozača bicikala, traktora, radnih mašina, pošto je dalje aktuelni poljoprivredni radovi i tu ćemo tenziju, znači akcenat je stavljen na upravljanje pod destom alkohola, kao i nekorišćenja svetlosti signalnih uređaja, pogotovo u večernim časovima, tako da uapelujem na sve učinskom sabrojući da poštuju te sabrojične propise, jer će biti pojačana kontrola do kraja godine i nastavit se dalje rad na otkrivanju tih sabrojičnih prekšaja, pošto je novembar mesec Jedan od, po statističkim podacima, najgori mesec po izazivanju saobraćih nezgoda i stradanju lica.